Evo, hajde da probamo i ovako da učimo. Poslušajte ovaj snimak, razmislite o tome šta sam vam ja sve na ovom snimku rekla. Ovo će biti neka uvodna priča o humanizmu i renesansi. Nadam se da ću to lepo uspeti da izvedem, a ono što je bitno jeste da u čitankama vašim, u novim čitankama na strani od 214. pa boga mi tamo do 217. možete da pročitate mnogo toga još o humanizmu i renesansi, odnosno o ovome što ćemo da, o ovom razdoblju koje ćemo da krenemo od ove nedelje i gde ćemo da upoznamo jedan književni period koji je zaista bio apsolutno fascinantan. I ako pitate svoju nastavnicu koji književni period otprilike najviše voli, onda će to definitivno biti humanizam i renesansa. Počet ćemo sa ovim slajdom, odnosno ovom slikom, koja vam je svima, ja mislim, jako poznata. To je naravno čuvena Mona Lisa Leonarda da Vincija, jer ona, odnosno njen zagonetni osmeh, krije tajnu celog ovog književno-umetničkog pokreta. E sad, šta znamo o ovim pokretima? Pa pre svega, humanizam je književno-umetnički pokret. Dakle, kad govorimo o ovim humanizmu i renesansi, mi ćemo njih da koristimo nekako zajedno, iako humanizam i renesansa baš nisu potpuni sinonimi, ali to je, ajde tako kažemo, neki period u kulturi pre svega, a iz te kulture izašla i književnost i sve ostalo. Humanizam latinski znači humanus, što znači ljudski, čovečiji, čovečanski, okrenut ka nekakvom čolevekoljublju, čovečnosti i tako dalje, u središte interesovanja svih stavlja čoveka. I mi možemo da kažemo da humanizam, ajde kažemo, vezat ćemo ga za 15. vek, ali negde već počinje u 13. veku. Dakle, pazite, u 13. veku, sećate se, to je kod nas vreme Svetog Save, mi malo na neki način kaskamo za svim tim, ali u ovom smislu u Italiji humanizam počinje poprilično rano, ali mu je trebalo neko vreme da se on uspostavi kao književno-kulturni pokret. Cela priča o humanizmu jeste u stvari potpuno suprotna od onoga što smo učili u srednjem veku, u prethodnom tromesečju, jer srednji vek je bio teocentričan, to znači da je stavljao Boga u centar svog interesovanja, a u renesansi i humanizmu svet se okreće malo drugačije, odnosno okreće se ka antropomorfizmu, što znači da čovek postaje centar kompletnog umetničkog promišljanja i razmišljanja. Dakle, čovek je centar sveta. Kao što vidite, ovaj malopre delić je bio u stvari jedan mali motiv iz Mikelanđelove veličanstvene stvarno freske u Sikstinskoj kapeli. Vidjet ćete je kada budemo na ekskurziji u 4. godini tamo. To je stvaranje čoveka. I sa ove strane vidite tog jednog velikog i moćnog i sjajnog Boga okruženog anđelima, ali sa druge strane vidite Adama. Adam je naravno go, ne samo zato što je takva predstava njegovog raja i onog mesta u kome je nastao, dakle, Bog ga je stvorio golog, nego i ideje o tome koliko je čovečije telo lepo po sebi, koliko je ono deo nekakvog Božijeg savršenstva. I ono što je Michelangelo ovde uradio jeste da stvaranje čoveka jeste u stvari na neki način dodir čoveka i Boga, odnosno moment kada je čovek dodirnuo Boga jeste u stvari renesansa. Renesansa potiče od druge reči, ona potiče od francuske reči koja kaže se renesans, što znači obnova. A čega to renesansa može da bude obnova? Pa naravno, može da bude obnova samo onoga što je prethodilo srednjem veku, a to je antička književnost i antička kultura. A ako se sećate, nekoliko puta sam vam napomenula da je antička kultura ono što je osnova svih nauka ovoga sveta. Pa tako da se i renesansa vezivala za nauku i za naučna dostignuća i za čovečiji razum koji je u stvari na neki način osnova celog ovog pokreta. Renesansa počinje negde u 14. veku u Italiji, dakle Italija je centar renesanse, zatim se širi širom Evrope,
a u stvari počinje sa delatnošću jednog italijanskog pesnika, mi ćemo reći počinje sa njim, to je Francesco Petrarca i evo ga ovde, a traje do kraja života dva velika pisca, a to su William Shakespeare, engleski pisac, naravno, i Miguel de Cervantes, odnosno španski pisac, čovjek koji je napisao Don Quixota. I mi ćemo na neki način, eto, simbolički reći da se renesansa završila 23. aprila 1616. godine, jer su tog dana umrli, zamislite, istog dana i Shakespeare i Cervantes, i taj dan se danas obeležava kao svetski dan knjige. Međutim, nećemo se samo baviti na ovim našim budućim časovima Petrarkom i Cervantesom i Shakespeareom, nego i nekim drugim piscima koji su nam vrlo važni i značajni. Pre svega radit ćemo Dante Alighieri i njegovu stvarno božanstvenu komediju, posebno deo koji se zove Pakao. Zatim Francesca Petrarku, odnosno Francesca Petrarku, kako god želite, kanconijer, koji ste već čitali u 8. razredu. Onda Decameron Giovannija Boccaccia, neka vrlo zanimljiva i onako golicajuća literatura. Nažalost, Rabelea ćemo preskočiti Gargantua i Pantagruela zato što nećemo se previše baviti njim. Cervantesovim Don Quixotom ili tužnim vitezom plemenitog i velikog srca. I na kraju ćemo završiti negde sa Williamom Shakespeareom, odnosno sa njegovim Romeom i Julijom, s tim da ćemo u 4. godini ponovo čitati Hamleta, pa će nam se Shakespeare vratiti u proučavanje. Evo samo da vidite kako su otprilike izgledali ti pisci koje ćemo proučavati, pre svega Dante Alighieri, on je uvek nekako nacrtan u ovom crvenom modelu, i Giovanni Boccaccio. Kao što vidite, oni su ovenčani određenim vencima, odnosno lovorovim vencima, to znači da su još za vreme svog života imali izuzetno veliki ugled i dobili određene, ajde tako kažemo, pohvale za svoj rad. E sad, renesansa sama po sebi, rekla sam malo pre, da se zasniva na nekakvim antičkim naukama i iskustvima. Međutim, jako su nam bitni ovi naučnici za koje ste takođe čuli, a to su Nikola Kopernik, koji je rekao da se ipak zemlja okreće, jel tako, odnosno heliocentrično učenje, koje je izuzetno bitno za ovu temu, jer pazite, ako se zemlja okreće oko svoje ose i oko sunca, to znači da zemlja radi, odnosno zemlja deluje, da nije nešto što je samo pasivno izloženo Bogu i božanskoj promisli, naravno zato je spaljen. Galileo Galilei, koji je otac moderne astronomije, koji je usavršio teleskop, i naravno Giordano Bruno, koji je bio onako jedan poprilično važan i značajan naučnik za sva ova dostignuća današnjeg sveta koja imamo. Ovako su ljudi u stvari zamišljali na neki način zemlju, dakle kao neku ravnu ploču koja je postavljena na leđima naravno najveće životinje koju su ljudi znali, a to je slon, i kao što vidite, a sve to je na nekakvoj velikoj kornjači koja polako šeta nekim nepreglednim morem, pa samim tim čovek je na neki način bio prepušten toj volji bogova i sudbini i svemu ostalo. E sad, Kopernik, on je sve to okrenuo naopako. On je tvrdio da se Zemlja i ostale planete sunčevog sistema okreću oko Sunca i kasnije će naravno ta teza njegova biti i dokazana. Naravno, Galileo Galilei, koji je nastradao zbog svoje ideje da se Zemlja okreće oko Sunca i svega ostalog, i naravno ovo su neke njihovi portreti, neke slike pred, vidite, Galileja pred španskom inkvizicijom, Galilea Galilei. E sad, u umetnosti su nam takođe bitni neki slikari, međutim, moramo da vodimo računa da usvojimo danas još jedan pojam, a to je pojam homo universalis, odnosno univerzalnog čoveka. Jer svaki od ovih umetnika nije bio samo umetnik u smislu tome da je bio samo slikar, samo vajar i tako dalje. Oni su bili s jedne strane naučnici, i pisci, i slikari, i vajari, dakle, homo universalis, čovek koji ima univerzalna znanja koja sve upotrebljava. Naravno,
Talenat je jako bitan deo svega ovoga, ali izuzetno bitno i znanje. Tako da su svi oni bili veoma načitani, veoma obrazovani ljudi. Leonardo da Vinci je naravno pojam renesanse i vidite ovde njegov autoportret i pogledajte kakav je to autoportret koji dan danas je ostao sačuvan i naravno ova njegova priča čoveka u centru sveta, mislim naravno ovo su proporcije, odnos kruga i kvadrata i tako dalje, vi mnogo više i znate o tome, ali ova njegova slika koja stoji u pozadini ovog slajda jest u stvari i to da je čovek, odnosno zaista ceo ovaj književni period, kulturni period fokusiran na čoveka kao centar sveta. Michelangelo Buonarroti, jedan i takođe veliki italijanski slikar, i sva njihova dela ćemo, nadam se, uspeti da vidimo, ne sva, ali većinu u Italiji kada budemo na ekskurziji, mada se neka od njih ne čuvaju u Italiji, u Firenci kao gradu koji je prosto bio centar na neki način italijanske renesanse, nego i u Parizu, u Louvru i tako dalje. Ovo je naravno čuvena tajna večera Leonarda da Vincija, ovo iza je bio taj Vitruvijev čovek idealne ljudske proporcije, ovo je naravno ovde Mona Lisa, i fascinantni Michelangelo koji nije bolesno opsednut ljudskim telom, nego upravo govori o fascinaciji ljudskog tela i njegove fantastične skulpture koje malte ne samo što ne progovore, ovo su naravno slike i reprodukcije, ali vidjet ćete, neverovatne su, zaista. Mojsije izgleda kao da možete da ga kucnete po nozi i da kažete ajde ustani, kreni, on je do te mere realan, on se nalazi u, naravno, crkvi Svetog Petra u Rimu, tamo gde su oni čuveni lanci koje Njegoš nije hteo da poljubi, vidjet ćete ga, a David Michelangelov, jedna od najčuvenijih Michelangelovih skulptura, nalazi se u Firenci, reprodukcija je na ulici, a njegov original se nalazi u galeriji Uffizi u Firenci. Nisu samo ti umetnici bitni i važni, evo imamo i Rafaela Santija, koji je ušao u učionicu 24, odnosno u filozofiju. Video je ovu sliku, ovo je Atinska škola, i to je takozvana Platonova akademija, dakle on je slikao upravo ta znanja koja su se sticala u Platonovoj akademiji, odnosno na, na univerzitetu antičkom jednom. I ovde vidimo Alberta Dürera, kasnije i Caravaggia, Italija je puna Caravaggia, odnosno Caravaggiovih dela, ima ih jako mnogo, čuvena slika David i Golijat, Bacchus, zbog ono što je Dionis bio u Grčkoj, jel tako? Onda naravno Narcis i priča o Narcisu, koja je na ovaj način neverovatno lepo predstavljena. S tim da moramo da vodimo računa da je i cela renesansa izredila neke izuzetno važne političke mislioce. Jedan od njih je Thomas More, koji je napisao svoje delo Utopiju, gde je predstavio zemlju koja je u stvari idealizovana, idealna i koja dan danas predstavlja simbol nekakvog rajskog sveta. Zatim Erasmo sunce mu poljubim, Erasmo Rotterdamski sa svojom pohvalom ludosti i naravno čuveni Niccolo Machiavelli, filozof koji je napisao Vladaoca, odnosno on se bavio politikom, a Vladalac je delo u kome su prosto dati neki saveti kako da vladari, ajde tako kažemo, najbolje vladaju svojom državom, i njegova je čuvena ona misao da cilj opravdava sredstva, odnosno da na neki način vladalac, ukoliko je potrebno, mora da zavede red na različite načine. Ok, nadam se da sam vam bila jasna. Sva pitanja možete da postavite na sajtu, u forumu, a mi ćemo nastaviti sa renesansom i sledećih dana i nedelja naravno.